A 80-godišnja žena stradala je u požaru koji je izbio u njenom stanu u bulevaru Kralja Aleksandra u Beogradu. Par nedelja pre toga žena stara 85 godina nastradala je na isti način u svom domu na Zvezdari. I ovo su samo dva slučaja. A procena je da tokom godine zbog požara život izgubi oko 80 ljudi, dok broj povređenih bude znatno veći. Koji je najčešći uzrok požara u domaćinstvu i na koji način možemo da sprečimo ovakve tragedije? Gost emisije Blic dan je Branko Zrnić, elektromehaničar. Dobar dan i dobro nam došli. Hvala vam što ste sa nama danas. I evo za početak odmah da vas pitamo koji su to uređaji u kući koji su takozvane tempirane bombe? Hvala vama na uvažavanju. Ja ću samo u početku naše komunikacije reći jednu važnu stvar koja je možda bitna da razjasnimo ljudima da nas bolje razumeju u daljoj priči. Suština pravilnog korišćenja svih uređaja električnih je u tome što imamo bezbedno napajanje naponom za te uređaje. A gde se najviše greši i zbog čega, malo pre ste vi rekli, ima dosta paljevina, gde se najviše greši u tome? Ranije su bili osigurači na zavrtanje ovi. Sa licnom, neki su stavljali licne i oni su od porculana dok ovi su sad od plastike. Međutim, da bi bili i ti od plastike bezbedni, kad su se menjali osigurači, ovi što imaju na zavrtanje, za ove osigurače koji su automatski, mora se instalacija, kad se zamenu osigurači, rasteretiti podjednako na tri dela. Zašto vam ovo pričam? U većini situacija menjaju osigurače sa svi. I oni koji malo se razumeju menjaju te što se zavrću za ove automatske, ali se ne rastereti mreža. Na koji način? Kako? Šta znači rasteretiti mrežu? Suština je da ravnomernu potrošnju rasporedite na tri linije, mi kažemo na tri faze. Podjednako opterećenje, tako da u isto vreme možete dosta uređaja da koristite bezbedno. E, sad, taman da vas pitam. Sad ću ja jedan moj lični primer. Da li to znači da kod mene u mojoj kući to nije dobro urađeno, zato što, na primer, ako uključim u isto vreme mašinu za pranje sudova i mašinu za pranje veša, isključi mi se sve. I frižider, i mašina za pranje suđa, i za pranje veša, i šporet. Znači, cela faza ode. Ja vam upravo to pričam. Znači, to je to o čemu pričam. Suština je rasteretiti podjednako mrežu. Znači, moram da zovem majstora, dobro. I onda, kad rasteretite, manju ćete imati potrošnju, neće se električna instalacija grejati, a najopasnije je kod te trofazne struje gde vam je šporet. Tu najčešće dolazi havarija ili u osiguračima tu nešto obično izgori. Ali kod šporeta je najopasnija situacija iz razloga čim primetite, recimo, da ako uključite, ima obično nek su četiri grejne ploče, uključite jednu od te četiri, neće da radi. Kad uključite ovo suprotno od nje, onda vam rade ubrzano jedna i druga. Šta to znači? Ja kad uključim šporet, meni sve ostalo se isključi. Objasnit ću vam i to. A šta to znači? To znači da je negde ta nula loše... Loše pričvršćena i da ima loš kontakt. Znači, to je preduslov da odmah zovete čoveka koji se razume u to i da rešite problem. Kad ste slobodni? Evo može posle emisije. Dogovor kuću gradi. I to je najčešći razlog pregrevanja instalacije i onda dolazi do paljevina, ali češće se dešavaju paljevine zbog tih produžnih gajtana. A moje savet svim ljudima koji koriste grejna tela da gledaju, da uključe, pogotovo potrošače koji su više od 2 kW. To su vam recimo TA peći, to su vam mašina za veš, to su vam... Boiler? Pa boiler je već priključen. Da nema produžnih gajtana. Jer u produžnim gajtanima tu na sastavima, u utičnici, najčešće su tu paljevine, a on je obično na površini ili na tepihu ili već gde. Već da ju uključite direktno u utičnicu, u zid, da bi to napajanje bilo sigurnije.
Sama prošla 5 minuta od razgovora, dali ste sjajne savete, već moram da priznam. Čekaj, savet ti je, srećo moja. Kada uključiš mašinu za sudove, nemoj da uključuješ u isto vreme mašinu za veš. I nemoj da kuvaš u isto vreme. Napravi raspored u svom stanu. Dobro. Proveri sve, produžne gajtane. Nego da se vratimo na temu, kada pomenuli smo zaista na početku stravične događaje do kojih je došlo zbog problema sa strujom. Šta je prevencija i na koji način se vrši prevencija? Upravo dobro pitanje. Šta je prevencija? Moj savjet je svim ljudima koji su odgovorni, korisnici električnih potrošača u kući, da imaju svog kućnog majstora i kad im nešto nije uobičajeno, da imaju telefonom da ga nazovu i da pitaju šta da rade. To, ja sam živeo ranije u Novom Sadu i sasvim drugi je pristup svemu tome. Ovde niko nikoga ne brenuje i svak misli da je samo on pametan i ovi drugi nisu kao on i ne treba mu savjet. Svima nama treba savjet za ono što nismo stručni. A kad se čovek navikne da ima u okruženju svome neke ljude sa kojima ima dobru komunikaciju, onda mu je to i lakoća življenja. E, da mi je dobar majstor, ali nema više dobrih majstora. Govorili smo o struji sve vreme, ali šta je sa plinom, sa upotrebom plina, ispravnosti plinske boce? To je također uzrok požara veoma često. Najčešće, pogotovo stari ljudi, ostave bocu, mislim, da se prazni, da greje, recimo grejalice. I kad dođe boca do iscrpljenosti, znači kad nema kapaciteta gasa u njoj, na boci ima jedan okrugli element koji služi upravo kad se smanji pritisak u boci da se ne vrati gas unutra. A mnogi to hoće kao izbace to da bi ta pećica bolje radila i sigurnije radila i sa manje gasa. I onda se dešavaju požari, pa eksplodira faktički boc. A da se to ne bi dešavalo, mora opet svaki taj korisnik tog plinskog šporeta ili već peći da ima svog nekog majstora koji će mu dati pojašnjenje kako sve to da koristi na bezbedan način. Zašto eksplodira bojler? Zašto se zapali bojler? Dobro pitanje. Zašto? Upravo zbog... To je bilo kod mene u zgradi. Upravo zbog neodgovornosti. 95% ljudi ne zna da koristi bojler na ispravan način. Tako, to je ono čuveno, da li bojler treba da je uvek uključen ili da se pali gas. Treba da se pali gas. Ajde da rešimo misteriju. Moj profesor, pozdravljam ga ovom prilikom, profesor Milutinović, nije obraćao pažnju na pravilno korišćenje bojlera, a on je mene učio kao đaka. Učio me svemu tome. A šta je pravilno korišćenje bojlera? Suština je kad se kupate da ne razlađujete vodu. A kako ćete to ostvariti? Tako što ćete, recimo, kad vam je hladna voda u bojleru, vi stavite onaj izbor temperature tu negde između 1 i 2. Dobro. I kad se lampica ugasi, znači ugrejalo je, vi onda pustite samo toplu vodu da malo iscuri i stavite ruku ispod nje. Iako je mlaka, još malo dodajte, pa čekajte da se ugasi. I kad se nađe temperatura vode, da nije vrela, a da nije hladna. Evo, to nisam znao. To je ta temperatura. Šta dobijate time? Vi ste ugrijali količinu vode koja vam je neophodna za kupanje. A kad se greje do 60 stepeni, nema kamenca. Neće vam stradati grejač, manje ćete trošiti struje, a imat ćete uvek zadovoljavajuću količinu tople vode. Ali ajde da sad budemo praktični. U današnje vreme ljudi žive izuzetno brzo. Ja prva uletim u svoj stan na 3 minuta da se istuširam. Nemam vremena da zagrejem vodu i da mi se zagreje voda u bojleru zapravo. Upravo greška. Evo, šta takvi treba da rade? Slušam. Ja im preporučujem. Ovaj metod, kako sam rekao, da se ugreje samo temperatura vode koju telo vaše može da trpi, to je do 45 stepeni. 43 do 45 stepeni. To je sasvim dovoljna količina vode. I neka vam je stalno uključen na toj temperaturi. Aha. Temperatura je bitna. I gde ih ima više od dvoje, neka ga drže stalno uključenog na toj temperaturi, imaće manju potrošnju
imaće dovoljnu količinu vode da se okupaju, a ko će jedan za drugi mora da sačeka jedno 20 minuta. Ali uključen bojler. Ali kad se kupate, isključite ga. A neko vam je stalno ovako uključen na toj temperaturi. A sa bojlerima koji možda nemaju, jer postoje koji... Svaki ima. Svaki ima da se... Svaki ima termostat, jer ljudi su najčešće grešili... Vidim, i moj profesor je grešio. On stavi na trojku obično uveče i računa ponoć će doći jeftina struja, ugrejaće. I sad, šta ste vi time uradili? On kad je ugrejao za sat otprilike vremena, ugrejao je na 82 stepena i vi ste se ujutru probudili, otišli na posao, ta voda se i dalje hladi u tom bojleru. Otišli ste na posao, vratili ste se s posla i ta voda, kad ste se vratili s posla da bi se istuširali i oprali, više nije 82, ona je oko 50, 55 stepeni. Znači, vi ste već platili 20 stepeni da se ugreje voda i da se ohladi u njemu. A ovako imate dovoljnu količinu vode koju vam telo možda trpi da se okupate i vama ne ostaje posle kupanja još voda da se hladi unutra. A šta ćemo sa... Ali opet mi niste rekli zašto eksplodira bojler. Eksplodira bojler zato što jedan broj ljudi koji radi oko bojlera, dobro ste me posjetili, hvala vam, što radi oko bojlera ima unutra u bojleru regulacioni termostat, ovaj što vi okrećete na temperaturu i u slučaju da taj ne reaguje, imate sigurnosni. Taj služi da ne bi eksplodirao. Gde se nalazi taj sigurnosni? A on je unutra i mnogi ga izbacuju. Mnogi ga izbacuju, navodno ovo ne treba, može i bez ovoga. A kada pričamo o ovim novim zgradama koje nemaju bojler konkretno u stanu, da li je to rešenje problema? Je to dobro rešenje, smatrate ili ne? Mislim, toplovod imaju. Da. U galenci ima, ali nema to veze sa grejanjem bojlerom. Da, ali kako to funkcioniše generalno? To funkcioniše zato što uvek imate, kad vam god treba, imate i leti. Je to lakše? I leti i zimi. To je plaćanje. Sve zavisi, mislim, koliko temperaturu vode koristite. E sad, to je dobro, ali je jeftinije ovako, kako sam vam napomenuo, ako pravilno koristite. Ali ovako izbegavamo da se možda nešto loše dogodi. Jedan od profesora, kad sam mu rekao, nije mi verovao. Profesore ekonomije. Za ovu vašu tehniku. I posle dva meseca me je zvao, a već me počastio prethodni put kad sam mu ja naštelo ovo temperaturu što sam vam pričao, i zove me, kaže, Branko, hoćete doći, rekao, sa alatom ili bez alata? Kaže, bez alata. I sad ja sam došao, oni piju kafu i mene čeka i sad ja čekam da mi kažu zašto su me zvali. I kad sam ih pitao, mislim, šta je razlog, šta vam treba, kaže, dobili smo račun za električnu energiju manji za 1280 dinara i hoćemo da vas još počastimo. On nije verovao i kao ekonomista, ali uverio se na ovaj način, znači, njih troje je uštedilo za jedan mesec 1800 dinara na razlici potrošnje. E, ali opet ne znači to što je on uštedao da mu se neće desiti neka eksplozija ili požar. Ne može se desiti eksplozija kad on samo malo greje. On se ne pregreva. Neće pući grejač zato što se neće mučiti da dugo ugreje. Kad dugo greje, onda se stvara kamenac. Kad greje više od 60 stepeni. I taj kamenac se... Dobro sam ja živa. Rešili smo dobro sve ove misterije bojlera i došli smo do... Jednostavno je sve. Mnogo jednostavnije nek što mislite. Jako niste stručni, ja mislim da možete da me shvatite. Razumemo vas, apsolutno. A razumeju i naši gledalci. Sezona grejanja je sada, evo za kraj da to isto prokomentarišemo. Rekli ste, grejna tela nikako u produžni kabel, je li tako? Nipošto. To je moj savjet. Ako hoćete da budete sigurni u svom stanu i bezbedni. Znači nikako u produžni kabel. Ako taj gajtan od te peći nije dovoljno dugačak, zamolite, zovnite majstora da vam kupi duži gajtan, da može da se ušteka i nek zameni taj kratki sa ovim dužim da se ušteka u zid i tako ćete imati bezbedno napajanje te peći, pouzdanost u korištenju i nećete imati problema. A moj je savjet svima koji imaju te peći pre sezone, pre nek što ih počnu da je koriste, da ih očiste od te staklene prašine. Jer ako ih ne očiste, ta peć i kad ne duva ventilator, toplotom izbacuje tu prašinu u prostor gde živite. A zovnite majstora, očistite to i bar da imate čist vazduh u prostoru u kome živite. To isto važi i za klima uređaje kojima se ljudi hlade, a i upravo to. Norveški radijatori također.
Oni su pouzdani... Ali isto ne preporučujete da ih uključimo u... Moram samo još jedno, evo, moramo da privedemo razgovor kraju. Kada idemo na putovanje, kada baš pričamo o tim norveškim radijatorima i ostalim uređima, da li sve treba da isključimo iz struje ili možemo da ostavimo? Ili ako idemo na posao, da li smemo da ostavimo ogrejeno telo ili ne, uključeno u struju? Ne preporučujem ni veš mašinu da se uključi, a da iziđete iz stana. A ne da ostavite, recimo, TA5 ili već šta. Moj vam je savjet, samo preko noći tu TA5 aktivirajte, nek se ugreje i onda je, ne morate držati uključeno. Isključite je. Ona će da odaje toplotu i bit će vam toplo kad dođete. To vam je pouzdanije, nek da se ona kad se ohladi ponovo uključuje, a vi niste tu. Ili bilo kakva grejna tela, pogotovo kaloriferi, to je toliko, zna biti toliko opasno da ne možete ni da zamislite. Jer šta je problem kod kalorifera? Oni imaju ventilator jedan koji duva tu toplotu sa grejača u prostor gde vi živite. I ako se pregreje taj prostor gde je ventilator, on je sav od plastike, on se zaglavi i kad se zaglavi, grejač radi bez izduvavanja toplote i upali plastiku u kojoj se nalazi. A da li su norveški radijatori onda sigurni? Norveški su sigurni isto kao TA5-i. Dobro. A ove uređaje koje zovemo kaloriferima, izbjegavati kvarcne grejalice. To ne preporučujem nikome ni da unese u stan. Naučili smo mnoge stvari koje pogrešno radimo. Ja se nadam da su gledaoci hvatali beleške. Promenimo naše navike i vodimo računa o strujnim instalacijama. Razmislimo ono što smo čuli. I analizirajmo pa izvagajmo. Hvala vam najljepše, gospodine Zrniću. Hvala vama na poverenju. Hvala. Mnogo vam hvala još jedno.